Mački iz visokog društva. U otmenoj parijskoj četvrti stara prefinjena dama, Madame Bonfamille, vratila se kući nakon vožnje sa svojim voljenim macama, mamom Vojvodkinjom, njenom belom kćerkicom Marie, Toulouseom koji se udobno smestio na šeširu kobile Fru Fru i Berliozom, čija je crvena mašnica večito bila neuredna. Bile su to neodoljive mačke iz visokog društva. Hvala ti, Edgare, rekla je madam svom butleru, koji joj je pomogao da izađe iz fijakera. Ali ko je upravljao kolima? Bio je to Georges Hotecourt, njen advokat i stari prijatelj. Georges je svratio kako bi se pobrinuo za vrlo važan posao. Madam je želela da sačini testament i trebalo je da odluči kome će ostaviti sve svoje vlasništvo. Naravno, želim da moje voljene mace uvek budu zbrinute, objasnila je svom starom prijatelju. Svakako se niko o njima ne bi bolje starao od mog vernog sluge Edgara. Međutim, napomenula je da su mačke prve po redu da naslede njeno bogatstvo. Tek kada njih više ne bude bilo, celo moje imanje pripašće Edgaru. Butler je bio očajan. Tako dakle, mačketine su bile važnije nego on. Edgar nimalo nije bio zadovoljan. Moram se rešiti tih mačaka, odlučio je. Njegov plan je bio jednostavan. Rastvoriće tablete za spavanje u mleko, koje su mace iz visokog društva obožavale, a zatim će ih odvesti daleko. I sve će on naslediti. Nešto kasnije, sve mace su pohlepno ispijale mleko. Marie, Toulouse, Berlioz, Vojvodkinja i maleni miš Rokfor, njihov prijatelj. Uskoro su svi zevali i zaspali dubokim snom. Bilo je vreme da Edgar sprovede svoj plan. Utovario ih je na svoj motocikl i odveo daleko od madamine kuće. Bilo je to dugo putovanje pod okriljem noći, a čuo se samo zvuk Edgarovog motora. Ili, ne, sačekajte, čuo se i pseći lavež. Dvojica seoskih pasa, Napoleon i Lafayette, pojurili su za motociklom i napravili ogromnu pometnju. Edgar se prepao i završio u potoku, ali je uspeo da pobegne. U svoj toj zbrci, korpa u kojoj su se nalazile mace, skotrljala se sa motocikla. Kada su se probudile, mačke iz visokog društva nisu imale pojma gde se nalaze. Vojvodkinja se vrlo zabrinula i kao da to nije bilo dovoljno strašno, spremala se oluja. I u Parizu je padala kiša koja je probudila madam. Ružno je sanjala i ustala je da uteši svoje mace, koje su se sigurno uplašile oluje. Ali kada je otkrila da mačke nisu bile u svojoj postelji, očajnički ih je tražila svuda po kući. Sledećeg jutra sunce je obasjalo seoski pejzaž. Mačke iz visokog društva upoznale su razigranog, prijateljski nastrojenog mačora Tomasa Omelija, koji je uvek znao kako da se izvuče iz nevolje. Drage volje je pristao da im pomogne da se vrate u grad. Rešit će se to očas posla. Omeli je brzo zaustavio kamion za isporuku mleka, a Vojvodkinja se sa mačićima popela pozadi. Međutim, dok je kamion kretao, Marije suviše izvirila kako bi se pozdravila i ispala je na drum. Ali, bez brige, Omeli ju je podigao i vratio nazad. A kad je već bio tu, pa mogao je i on da pođe sa macama do Pariza. Umeđu vremenu, madam je uzdisala. Bila je vrlo zabrinuta. Edgar se, međutim, sjajno zabavljao. Dospeo sam u novine, uzviknuo je. Tajanstveni kidnaper oteo porodicu mačaka. Skriven miš Rokfor čuo je sve ovo i promrmljao. Dakle, on ih je oteo. Umeđu vremenu, vozač kamiona primetio je da su mačke jele mleko koje je prevozio i izbacio ih je napolje. Mogle su samo da nastave peške, trčeći duž železničke pruge koja je vodila ka Parizu. O, kako su se mačići samo zabavljali. Pretvarali su se da su voz, sve dok se prava lokomotiva nije pojavila. Hitro su skočili ispod mosta, ali Marije upala u vodu. I samo uz Omelijevu pomoć je Vojvodkinja uspela da spase svoju kćerku. Kakva uzbudljiva pustolovina! Spustila se noć kad su se mačke domogle grada. Šetale su krovovima, među dimnjacima, ali kuda su se zaputile? Na Omeliju dobro poznato mesto. Tiho je i mirno, zaustio je, ali je ubrzo zastao. Sjajna muzika dopirala je sa jednog od tavana.
Bio je to džez. Trubači Scott i njegovi prijatelji muzičari održavali su mali koncert. Svirali su iz petnih žila i bili su neodoljivi. O'Malley, Vojvodkinja, Mačići, svi su pevali i plesali. Kakav spektakl! Međutim, već je bilo kasno i muzika je prestala. O'Malley i Vojvodkinja i dalje su imali nešto da kažu jedno drugome. Njihovi repovi isprepletali su se na mesečini. O'Malley je znao da je Mačićima bio potreban. Pa otac, rekao je. Vojvodkinja se osmehnula. O, Tomase, Tomase, to bi bilo predivno. Da, zaista bi bilo predivno da svih petoro žive na jednom od parijskih krovova. Međutim, to nije bilo moguće, jer su mačke iz visokog društva morale da se vrate kod svoje madam. Sljedećeg jutra pojavili su se na njenom pragu. Vojvodkinja, Mačići, vratili su se! Uskliknuo je Rokfor. Bile su ovo sjajne vesti, ali čim su mace pokušale da privuku madaminu pažnju, Edgar ih je strpao u vreću i sakrio u pećnicu. Međutim, nije ih on jedini čuo. Vojvodkinjo, Mačići, dozivala je madam sa širokim osmehom. Nažalost, razočarala se. Od njih već nije bilo ni traga ni glasa. Edgar je pomislio da je rešio svoj problem, ali Rokfor se bacio u akciju. Kroz ventilacioni otvor na vratima pećnice upitao je mačke kome treba da se obrati za pomoć. O'Malley, rekla mu je Vojvodkinja, trči i pronađi ga. U međuvremenu Edgar je zatvorio mačke u kovčeg i bio je spreman da ih pošalje daleko, ali Rokfor je već upozorio O'Malleya, koji je sustigao Edgara i hrabro mu se suprotstavio. Trčeći zadihan parijskim ulicama, Rokfor je pozvao i Scotta i ostalu družinu. Svi su pristigli u istom trenutku i bitka je počela. Scott i njegovi prijatelji bacili su se na Edgara, dok je O'Malley uz miševu pomoć otvorio kovčeg i spasao Vojvodkinju njene mačiće. Kakvo olakšanje! Sve je dobro što se dobro svrši. Mačke i Frufru zatvorili su Edgara u kovčeg. Sada je on krenuo na daleko putovanje. Kako bi ovekovečila povratak svojih lučića, madam je fotografisala mačke iz visokog društva. Naravno, i O'Malley je također bio na fotografiji, jer je i on sada bio deo porodice. A kada je madam rekla da želi da otvori prihvatilište za sve mačke u Parizu, došlo je vrijeme za pravo slavlje.